Zahvaljujem, predsedniče, pardon, predsedavajući. Dame i gospodo, narodni poslanici. Možda stranka demokratska, kada je imala priliku, nije uradila mnogo. Možda za vas mostovi, tri mosta za pet godina i bulevari, bolnice u Beogradu nije mnogo. Možda putevi, škole, fabrike po Srbiji, možda to nije mnogo. To zaista je da ostaviću i građanima da sude, pošto su danas od vas dočekali neuporedivo bolje, očigledno. Ali kada je u pitanju nada, to je ono o čemu je bilo ovde reči. Građani 2000. godine nisu izgubili nadu. Vi ste izgubili nadu. Vi ste želeli da živite bolje. Evo, posle ovog zakona vi i vaši partneri ćete živjeti bolje, a narod mnogo gore. Samo vi danas na vlasti u svojim foteljama živite bolje. Niko drugi. Narod je sve siromašniji. Cene su sve više. Dakle, vi imate situaciju u kojoj imate poskupljenje struje, smanjene plate i penzije, imate povećan PDV, imate veće poreze na imovinu. Narod ne može da preživi. Dok vi ovde nekolicini od 0,1% u Srbiji poklanjate zemljište u svojinu od vrednosti od 1.492.000.000 evra. Dakle, možete da me kaznite sa 100 plata. Ovaj zakon je pisan u interesu Luke Beograd i Milana Beka. I možete da me kažnjavate u nedogled. Ovo je činjenica. I vi to znate. I ja znam da vi to znate. I građani znaju da vi to znate. I zato smatram da je član 84 Ustava prekršen zato što pojedince, a to je nekolicina, stavlja u povlašćen položaj kada je u pitanju tržište u Srbiji. Kršite Ustav, gospodine. Zahvaljujem.